Dobrodošli u moj kutak za zabavu. Ja sam Brkić Nađa, a ovo je moj YouTube kanal. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj prvi video. Danas sam pripremila šlagu liste challenge sa mojim cool tatom. Ćao drugari. Da, cool tata, moj tata. Inače, imat ćemo 5 rundi i u svakoj rundi dobit će poen on naravno koga ne pogodi šlagu lice. Također imamo ovaj točak, njega ćemo zavrtati i na koji broj bude stalo, toliko puta ćemo okrenuti ove lice. Nema veze. Pa tata, da li si spreman? Ja sam spreman sam. Onda možemo da počnemo! I pre nego što krenemo u prvu rundu, verovatno se pitate šta ovo čaša predstavlja ovdje. Pa ja ću da vam kažem, na kraju ovog challenge-a pobednik će smutiti neki napitak po svom izboru i gubitnik će morati sve to da popije, a ja se nadam da to neću biti ja. Ne, naravno, bit ću ja sigurno. Vidjet ćemo, tako da, tata, hoćeš ti prvi? Naravno, uvijek. Ajde onda zavrti točak. Dobro. Broj? 5. Ti sipaj šlag, malo mi pomozi, pošto ja nisam baš nešto u ovome. Čekaj da vidim kako ovo funkcioniš, aha. Ali neće nešto. Prvo malo jače. Čekaj. Ajde. Odlično. Ali ne, nešto se zaglavilo, pogledaj. 1-0 za mene, još nismo ni počeli. U stvarno nije u redu, znači strašno. Nemoj, samo ti sipaš. Evo, spreman je šlag. Ma još što ti dodao? Ne, dovoljno je ovo, ja mislim. Ne, nije dovoljno. Dobro, nemoj sad da si nervozna ako... Nemoj da si nervozna, ej! Nema veze, ju. Aj sad, 5 minuta. Idemo. Još, stavi glavu. 1, 2, evo. Odlično, drago mi je mnogo. Mnogo mi je drago što te je udarilo. Mnogo mi je drago. Molim te ubrus jedan daj. Evo, izvoli. Dobro, ovo je tek početak. Jesi, da, ovo je tek početak. Iako me nije lupio. Idemo, Nađa, sada je na tebe red. Da, sada je na mene red. Hoćeš ja? Ne, mogu ja da stavim. Dobro, izvoli stavim. Pa čekaj, malo si stavila, pogledaj sad. Pa nisam je završila. Pa, vidjela si kako sam... Broj 3. Evo, neću da te maltretiram. Broj 3, jao. Broj 3. 1, 2, 3. TOOOOO! I pobedila sam u prvoj rundi, dobijam 1 bod za mene, 1-0 i mnogo mi je drago što te je pogodilo. I malo pred istigam ako da se obradujem, zato što me je preduhitrio sa njegovom forom. Ali nema veze, idemo dalje! I evo smo u drugoj rundi, tata opet si na redu. Dobro. Zavrti točak. Idemo točak. Broj 2. Dobro. Hajde. Ajmo, 2 puta. Idemo drugari. 1, 2, neverovatno. Ovo je strašno. Pa, odlično. Dobro, uzet ću ja obrus, ajde ti namesti ovo, sad si ti na redu. Trebaš ti da mi stipiš, evo ja ću da zavrtim. Stani. Broj 4. Dobro, broj 4, spusti ovu ručicu, okreni. E, tako. E, sad ćeš letiš. Idemo. 1, 2, 3, oba. Izvolite, mislim da je to sasvim dovoljno. Nadam se da nećete me pogledati. 3. To! 2-0 za mene! Idemo dalje, Nađa! Pobednica! Ovo je prvi put da protiv mene vodiš u nečemu, znači mislim, ajde. Ali, odlično. Još nije kraj. Idemo u treću rundu. Evo smo u trećoj rundi, naravno, ja vodim 2-0, tata je opet na redu, dodat ćemo samo još malo šlaga. Nema potrebe, ja sam ti stavio malo. Samo još malo. Ali ima dovoljno. Okej, dobro. Ajde, zavrtim. 4. Ajde. Ovaj put sreće na mojoj strani. Evo, brzo ćemo odraditi. 1, 2, 3, 4, preživeo sam! Joj, ne, sad ću ja da dam još šlag u lice. Samo malo, da ti dodam još malo šlaga. Dovoljno. Zavrtim. Ajde, neka bude 4, nema veze, između 4 i 5 je, može 4, ne, imam jedan predlog.
Ajde, mogu ja da okrenem ovo? Ne, ti nešto znaš, neku foru sigurno čin... Ajde, stavi glavu, molim te. Evo ja ću da okrenem, drži, stavi glavu. Još malo. Jedan! Vidiš da znam u čemu je fora. Eto. Dva, jedan. Da li želiš ubrus? Naravno da želim. Ajde, dao sam ti malo fore da se ponadaš da možeš da me pobediš, nema pojma. Ajde, izvoli. I drugari, evo smo u četvrtoj rundi, naravno posle tri runde rezultat je 2-1, ali još uvek smo u neizvjesnosti ko će biti pobednik. Tako da tata, ti si opet na redu, možeš zavrtati... Hoću, nisi stavila šlag. Evo, stavit ću ga. Evo, ja ću zavrtati. Ovo je put 2. Pa sada ko je 2, mora da bude toliko šlaga, kaže mi. Pa nema veze koji je broj, ja stavljam istu količinu šlaga uvek. Hajdem. Idemo. Jedan, dva. Tata je preživeo po drugi put. Molim te, okreni krug, točak. Ovo je među 3 i 4. Ajde, izaberi koji ćeš, 3 ili 4? 3. Ajde, ali sad čekaj polako. Može. I ti si preživjela. Tooo, ali oba su preživjeli tako da niko neće dobiti poen. I šta, nastavljamo dalje? Da, nastavljamo dalje. Idemo u petu rundu odlučujuću. I sad smo u petoj rundi odlučujućoj. Nadam se da ću ja pobediti i poželite mi sreću. I tata je sad na redi, zavrti tata točak. Ja sam šlag stavio. Okej, zavrti točak. I ako si to trebala ti da uradiš, on nema veze. Nema veze, zavrti točak. Broj 2. Idemo ponovo, broj 2. Mogu da skinem ovo samo malo. Možeš da skineš. Daj Bože, da će da ga pogodi šlag, baš bih hvala da pobedim. Ovaj put je opet sreće na mojoj strani. Gledaj, idemo, 1, 2, jaj, ne! To, sreće ipak na mojoj strani! Dobro, ali još me nisi pobedila, znači ako sada tebe šlag ne pogodi, onda ćeš me pobediti. Da, daj Bože da me ne pogodi, obriši si tata, ja ću zavrtiti. Čekaj, sam šlag. 5. Nije 5, ili 2, 5 je. Ne, 5 je, ovaj put je 5. Drugari, je li ovo 5? Je li ovo 5 ili 2? Ja mislim da je 5. Ne, mama varanja. Krenuo si ga, bilo je tačno od njega 2 i 5. Ovo stvarno je okej, ali dobro, neka bude 5. Šta je pripremljen? Kreni. 1, 2, 3, 4, 5. Ne. To! Ja sam pobedila! Tatu moj! Ako si me pobedila... Ne! I ja sam ga pobedila. I nađe je pobednik i vidjet ćemo šta ćeš ti to morati da piješ posle ovog duplog šlaga u lice. Ajde, možeš da napraviš. Možeš da mi napraviš to. Napravit ću ti ekstra napitak, vidjet ćeš ti sada. Ajde, kreni. I drugari, pošto je kraj ovog challenge-a, a ja sam pobednik, došao je na red napitak koji će tata gubitnik morati da popije. Ovako, ovdje sam pripremila lavendu plazmu. Dobro. Nećemo nju puno, drži ovo. Lavendu plazmu, onda Coca-Colu. Onda izvorsku vodu koji ima čudan ukus i ja stvarno iskreno ne mogu da je pijem. Okej. Misliš da mogu da popijem sve to? Pa ne moraš sve, ali... Onda... Beli luk u prahu. Njega nećemo mnogo. Dovoljno je to. Dovoljno je. Zatim... Mlevena paprika. Brat. Dobro, malo sam previše, nema veze. I Nesquik, samo dodam kašičicu, nema veze što je bilo kuka. Ovako. I dodat ću još malo ove vode, izvorske, koji ima čudan ukus. To je to? To je to. A, mislim da sam zaboravila nešto. Šlag. Divno. E tako! Evo, izvolite. Sada ovo, da se sve to lepo promeša. Mislim da nikada neću da pijem više iz ove čaše. Evo ga. Pa ništa, ja samo mogu da kažem ovaj da sam izgubio ovaj challenge. Ovo je tako bljak. Samo pomislio da trebam da... Evo, pi.
Otvori to. Ja ću da zapušim nos. Pa zašto? Pa miriši ga, sad da mirišem. Joj, Nađa! Ovo je tako odrst, da ti probaj. Dobro, što nije tako telefon. Bože, kakav je ukus! Tata! Drugari, nadam se da vam se svidio ovaj video. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj kanal Brkić Nađa. A mi se uskoro vidimo opet! Ćao!